baš kao da on tu ne. Hoćeš ti zapevati? Naravno, to se podrazumava. Koji savjet bi izdvojila i dala je pre nego što eto stupi u? Dobro, ja nemam savjet. Stvarno ja nikad se nisam davala i nemam neki savjet. Što se mene tiče, ja samo želim da ona bude srećna, a osim svega što je se dešavalo, hvala da je srećna i na njenu dragu. Vidimo, ti si srećna i zaljubljena, ali možemo od tebe očekivati da uskoro staneš? Ne znam ništa. Sve u Božim rukama. Te stvari se ne planiraju. A vi ste meni i udali i dobila sam dete i sve živo. Još na početku, tako da ovaj... Pa, ne znam. Pa, ne nego što si došla, Danas kupili u galeriji i on i ja, ovo je styling za specijalnu svadbu, tako da je elegantno. Da, pa ne, znala, ja sam već rezervisala haljinu, tako da smo vam suzili i tako, da. Koliko je potrebno odricanje za takvo telo? Ništa. Ona je fabrički dom. Da. Da. Samo ljubav. Ovaj, da, sada ću da krenem da treniram i da budem fit. Koliko je dečko romantičan i koliko ti prijaju ovi komplimenti što vidimo kako javno? Jako, on je spontan, onako, super je stvar. Svakoj devojci bi poželjela ovako. Baš ovako.